Filipe, mogu li te nešto pitati? Možeš, imaš jednu minutu. Mikrofon ili kamera? Mikrofon. Koji je tvoj omiljeni filmski junak? Batman. Imaš li neki talent koji ne koristiš trenutno? Imam. Mogu ako full učen, trbuh mi tu izleti kost. Kada ti gdje najviše slušaš glazbu? Doma, u stanu, bez prestanka. Što bi radio kada bi postao nevidljiv na jedan dan? Sigurno ne bi išao u slačionice. Jesi li bio poslušno ili buntovno dijete? Bio sam poslušno. Planiraš li ići uskoro na neki koncert? Pa nisam baš gledao, možda, ne znam. Plešaš li na izlascima ili zabavama? Ako se dovoljno... Kako bi izgledao tvoj život bez interneta? I doživio sam ga sad kad sam se uselio u novi stan i grozno je. Tih tri dana su bila užas. Što bi savjetovao 10 godina mlađoj verziji sebe? Manje se optereći sa time što drugi misle. Kako se razbuđuješ ujutro? Ne razbuđujem.